Ja dajem garanciju u ime naše koalicije, našem narodu, garanciju za radnike da ćemo stvarati socijalno pravedno društvo, da zakoni koji se donosi neće biti zakoni koji će poništavati prava radnika, neće biti u interesu tajkuna, nego u interesu radničke klase, jer 800.000 ljudi ostalo bez posla za ovih 14 godina.